političke sudbine. Ne znam ja sad tačno koliko je puta bio u zatvoru, sad sam provjerao pred emisiju, znamo da je jednom bio, da su ga poslali jednom u zatvor Mikulić i Pozderci, ako vam ta prezimena išta znače. Još jednom je bio u zatvoru negde u to vreme kad je hapšen zajedno sa Đilasom i pod Miloševićem je otprilike bio tri puta, čini mi se, u zatvoru 90. 94. i 95. godine. Mnogi njegovi protivnici kažu da on ide u zatvor kada mu pada popularnost, međutim ovaj poslednji slučaj upravo pokazuje nešto suprotno toga. Dr. Vojislav Šešelj, predsednik Srpske radikalne stranke i otprilike 60. Srbin koji će otići u Haški tribunal. Dobrodošli u Nije srpski ćutati. Bolje vas našao. Ajte da malo samo popričamo o tim vašim prethodnim zatvorima. Verovatno je najteži bio taj u Zenici. Tamo ste bili 14 meseci, 6,5 meseci u Samici. Koliko sam ja to proverio neke podatke, štrajk glađi 45 dana. Pa to je ukupno bio zatvor od 22 meseca. Kad se tome doda 8 meseci istražnog zatvora. A imao sam dva štrajka glađu. Jedan je trajao 48 dana, a jedan 16 dana. I 35 dana sam proveo u ćeliji smrti. 6,5 meseci u Samici. Ali to je najteže životno iskustvo. Ta Samica je bila gora i od batina i od štrajka glađu. 6,5 meseci, 3 koraka napred, 3 koraka nazad, 16 sati dnevno. Reči ne možete progovoriti, mrak pročitati, ili svetlo, napisati. Kako je, ništa. Dnevno svetlo kroz mali prozor je ulazilo, ali samoća je ta koja čoveku najteže pada u takvoj situaciji. Onda ide Padinjak 90. godine pred izbore. U dva navrata. Da, prvo je 90. Da. 15 dana sam osuđen rešenjem sudije za prekršaje zato što sam upisivao dobrovoljice za odlazak u Knin. Da, a onda je drugi put bilo pred izbore. A onda je bilo 20 plus 25 dana, ukupno 45 dana. Zbog organizovanja mitinga pred Saveznom skupštinom i na Trgu Republike u znak podrške krajiškim Srbima. 94. je bilo... I tu ste pušteni nešto ranije iz zatvora zbog dobrog ponašanja. Ne, ne, zašto sam se kandidovao za predsednika Republike. Onda su me nasilu izbacili iz zatvora, ja nisam hteo da ide. Da potpišete. Rekao imam još 22 dana, međutim izbacili su me iz zatvora. 94. godine imate prvu presudu na mesec dana, pa onda na 3 meseca. Mesec dana je bilo prekršajno na osnovu lažnih svedoka. To je ono čupanje kablova u skupštini? Ne, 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 ne. To je da sam fizički napao Radomana Božovića, što nije bila istina. Ja sam ga samo pljunuo dva puta, a lažni svedoci, to nije napad. Dobro. To je uvreda. Uvreda. Ali to nije napad. To nije fizički napad. Nije. E pa. I to je bilo u zatvorenom prostoru njegove kancelarije. Dakle, nije bilo ni na javnom mestu. I na kraju, ja sam tada bio savezni poslanik. A poslanici ne bi nikako mogli prekršajno da se kažnjavaju. Jer prekršajne sankcije izriče izvršna vlast, a krivične sankcije sudska vlast. Da, da, da. Nažalost, kod nas mnogi to nisu znali, kod njih je to bilo tako po potrebi. I onda ste 95. godine, kad ste rekli da Milošević najveći krimi. Da, još tri meseca. To je bilo zbog ovog incidenta u Saveznoj skupštini, pa mi je to prikopčano sa prekršajnom kaznom, što isto tako bilo nemoguće po propisima, ali je urađeno. U CZ-u. U CZ-u 4 meseca ukupno. Da. I posle još 2 meseca u Gnjilanu, kad smo na miting hteli da držimo. Pa... Kad ste rekli da je Mira crvena veštica, sloba kriminalac i sve to. To nije bilo u Gnjilanu, to je bilo ranije. Jer u Gnjilanu nije bilo ni vremena da se drži miting, odmah je policija intervenisala. Mi smo šetali gradom samo. Kad smo završili tu šetnju, ja sam se s 2-3 reči obratio građanima što su nam zabranili miting, da ne možemo da držimo i tako. Upali su specijalci i sve nas pohapsili. Vas i Tomo Nikolić. Ne, ne, više je bilo radikalno. Da, ali ste vas dvojice bili u zatvoru. Mi smo najduže bili. Najduže ste bili u zatvoru. Drugi su bili od 10 do 40 dana, a nas dvojica po 2 meseca. Da. Opće, da sednemo. Učestvovali u porodičnoj... I za Haški sud, jer se vašim je pomenio već i onoj prvoj optužnici, presudi i tako dalje, Dušanu Tadiću, pomenio se da ste vi tad rekli da drugi svjetski rat još nije gotov, a onda se u optužnici Miloševiću vi pominjete 35 paragrafa.
Znate šta, ovih posljednjih 10 godina ja sam bio veoma zabrinut i uplašen. Da me slučajno ne mimoiđe taj veliki svjetski cirkus. Kako to sve da protekne bez mog učešća. Ja bih bio duboko nesrećan čovjek. Drugo, pre za mene je jedan veliki izazov. I kao pravnika i kao političara. Ja mislim da će se procesi pred ovim Haškim tribunalom proučavati u narednih 1000 godina kao pravni kuriozitet u najmanje slučaju. I ja mislim da je da u tome vredi učestvovati. Treće, ja sam ubeđen da ću pobediti. Ja sam uvek do sad pobeđivao. Ja nikada u zatvor nisam išao iz nekih nečasnih razloga. Uvek sam išao isključivo zbog politike i sad idem iz političkih razloga. Ja sam nepodnošljiv i Amerikancima, i zapadnim silama uopšte, i nepodnošljiv sam ovom režimu u Srbiji. Ovde su i Zoran Đinđić, i Nebojša Čović, i Goran Svilanović, i mnogi drugi za rukave vukli zapadne političare kumeći i moleći da me što pre nekako odavde odvedu. Jer sam nepodnošljiv. Da, ne mislite li da ste recimo možda da je Zapad odlučio da vas sklonio odavde, kao recimo ono, vi ste Crnovce kao što je Le Pen, kao što su sklonili Hajdera iz Austrije, jer ono sama najava Karla Del Ponte da ima istragu protiv vas 15. septembra, dakle, pred početak predsjedničkih izbora. Najava. Nemojte vi, molim vas. To je u dva navrata iz Koštunicinog izbornog štaba plasirano u javnost. Da je protiv mene podignuta optužnica, samo što nije obelodanjena i tako dalje. A istraga protiv mene je vođena 10 godina. I tada su dolazili demanti od zvaničnika Haškog tribunala u pogledu tih tvrdnji ovde izneseni preko raznih medija da je protiv mene podignuta optužnica. Ovoga puta nije. Ne da se radi, ne da je podignuta, nego da se radi optužnica protiv vas. Ma, radila se 10 godina, što baš u izbornoj kampanji ovde da se to preko medija plasira. Možda je to upravo signal sa Zapada. Nije to možda, nego to je iz Koštunicinog izbornog štaba i ja sam to rasvetlio do kraja. Znate, nemojte vi sad da me navodite da kažem nešto što nije istina. Ovo je bila istina. Kao što je istina da su Đinđićović i Svilanović i nogama i rukama kopali da bilo šta urade ovi sa Zapada da bih ja otišao. Zašto baš u ovom trenutku? Zato što se u Srbiji spremaju obračuni. I to potencijalno vrlo krvavi obračuni. Planirano je prvo bilo da se ti obračuni izvedu do 31. marta, a sad je odlukom Američkog kongresa taj rok pomeren na 15. juni. Cilj tog obračuna je da se isporuče Haškom tribunalu Ratko Mladić, general, pukovnik Šljivančanin, major Radić, pa zatim Jovica Stanišić, da se eventualno likvidiraju Legija i Frenki, da se isporuče Sreten Lukić i Goran Radosavljević Guri. Ste videli sad da iza Gurija iznosi tvrnje general Vasiljević, da je on komandovao Arkanovim tigrovima na Kosovo i tako dalje. Ja sam imao informacije još u januaru mesecu da se to sve sprema i ja sam obavestio javnost. I Amerikanci žele da specijalnu jedinicu, ISO, jedinicu za specijalne operacije, koja je ranije bila u sastavu UDBA, a sad je pod direktnom Đinđićovom komandom, formalno, u potpunosti likvidiraju, da je unište. I mene uklanjaju iz Beograda, da ne predstavljam političku smetnju svim tim njihovim namerama ovde. Jer to će izazvati ogromno nezadovoljstvo naroda, to je sigurno. To će izazvati otpor, pretpostavljam, većeg broja ljudi čija je glava u pitanju. A još jedan političar koji je tako spreman na sve moguće načine da obori ovu sadašnju vlast, koji bi mogao u tome da smeta, uklanja se na vreme. A mislite da je, recimo, ima neki koji tvrde da je u stvari Milošević, kada se je proglasio za svog naslednika, da tako kaže na neki način, kad je rekao da ste vi njegov kandidat za predsednik, kada je time potpisao, u stvari poziv vaš za Hag? Znate, nema smisla da kažete da je Milošević mene proglasio za svog naslednika. Milošević je za svog naslednika proglasio Vojislava Koštunicu. Još u oktobru 2000. godine, kad mu je rečeno iz Ustavnog suda da je Koštunica pobedio na izborima, mada oko 1% glasova ta njegova pobjeda baš nije bila besprekorna, falio mu 1%. Njega je Milošević proglasio za svog naslednika. A mene je Milošević u dva navrata podržao kao jedinstvenog kandidata opozicije na predsjedničkim izborima u septembru i decembru prošle godine. To su dve veoma različite stvari. Dakle, Koštunica je bio Miloševićev naslednik, nedostojan ispostavilo se, jer je za 2 godine rasturio državu na čije čelo došao. A što se mene tiče,
Ja ovoga puta nisam uspeo da postanem predsednik Republike, ali uspeću kad se vratim iz Haga. Ja, znate, nisam mlad čovek, ali nisam i preterano star da bi se u meni ugasile sve političke ambicije. Zato ja ovo sučeljavanje sa Haškim tribunalom smatram jednom veoma dobrom šansom za dalju političku afirmaciju. Ali ako vi hoćete da proizvodite ovde politički efekat, zašto onda idete u Hag dobrovoljno? Zakon kaže da vi ne možete da budete isporučeni, zašto onda ne pravite... Ma možda ja ne bi išao dobrovoljno, ali znate, postoji jedna basna koju mi je nekada davno ispričao moj dobar prijatelj, doktor Đorđe Nikolić, inače predsednik nadzornog odbora Srpske radikalne stranke. U toj basni zec je neprekidno obilazio lisičju jazbinu i izazivao mlade lisičine i obećavao da će im čovao im majku. I mladunci se žalili lisici i ona jednom pojuri zeca da ga uhvati i pojede da ga kazni za to što je ređao. I juri zeca, tošu mu juri, zec povegne neki šiprag, lisica se negde zaglavi, zec sav sečan pritrči i počne da siluje lisicu. Lisica škrguče zubima, preti zecu, šta mi to radiš, a zec na to, malio, ne bi ja, nego obećao sam tvojim mladuncima. E tako sam i ja obećao Kali del Ponte, pa moram da idem, inače možda i ne bi nekim drugim prilikama. Ne, mogli ste praviti ovde dalje, ajde, velike probleme vlastima ako ne idete dobrovoljno. Ne, ja... Duško Mihajlović je rekao, ne mogu da ga hapsim, ne mogu da ga isporučujem, na zakon tako kaže. Ja već 10 godina pokušavam da odem u Hag. Ne baš puni 10, ali 8 sigurno. Ja sam u 2 navrata zvanično tražio holandsku vizu, pa mi nisu dali. To je sad za mene pitanje časti da se pojavim. Znači, 24. idete... U Hagu. Izradio sam kartu. 24. ujutru, 6.40, redovnom... I šta nosite u kofer? Šta stavljate u kofer? Prvo da vam kažem šta je pre toga. Pre toga je 22. februara u subotu... Kongres. 6. otadžbinski kongres, redovni kongres. 2-3 meseca ga ranije održavamo zbog ovoga. Inače nam je ovo kongresna godina, jer je prethodni bio januar 2000. I 23. to je nedelja, 23. februara u 18 časova na Trgu Republike Srpska radikalna stranka organizuje miting mog isprečaja. Mislim da će tu doći mnogo članova simpatizera, mnogo srpskih patriota i da će to biti ovako jedna patriotska manifestacija. Šta ću poneti pored tih stvari koje pripadaju ličnoj garderobi i za svakodnevne potrebe? Poneću veći broj knjiga. I to odabrao sam sada knjige iz svoje bogate biblioteke. Ja imam biblioteku od skoro 8.000 knjiga, oko 7.500. Odabrao sam sada knjige koje su napisane poslednjih godina, tiču se raspada Jugoslavije, i odabrao sam već objavljene knjige koje se tiču Haškog tribunala. Pa mi je to prilika da u sklopu ovih priprema za proces te stvari malo temeljitije proučim, a i osvežim uspomene na sve ono što se zbivalo. Kartu ste kupili s rokom od godinu dana povratka? Pa to je karta zapravo u kojoj nije određen rok povratka, ali ja se nadam da će mi taj novac nadoknaditi. To je valjda nešto oko 300 i nešto dolara, otko znam. Mak sam mislio 250. A zašto vi mislite da ćete tako brzo izaći iz zatvora? Krajišnik tamo Čamit 3 godine nije mu počeo proces. Ko vam je rekao da ja mislim da ću brzo izaći? Vi ste imali neke izjave od 20 dana do 3 godine. A za 3 godine nije dug period, je li to kratko? Pa ovom još nije počeo proces za 3 godine. Pa možda će meni ranije početi proces. Vidjet ćemo, kažu da je sve spremno. To je neko saopštio, da ova Florence Artman. Da je sve spremno za moj proces, ali koliko god bude trebalo, pretpostavljam da to za mene neće biti uludo izgubljeno vreme. Jer ja imam robijaški staž dugi za sebe. Ja sam uvek znao svoje zatvorske dane dobro da organizujem, da čitam... Ovde ću i čitati i pisati, tako da mislim da mi nijedan sat neće... Zdenko Tomanović misli da advokat, koji inače je pomoćnik, savjetnik, kako već nazvano, Slobodana Milošević, on kaže da će otprilike jedno oko još 2-3 godine trajati suđenje Miloševića. Mislite da ćete biti pre njega suđeni ili će se čekati kraj njegovog suđenja? Ne znam ja to. Ja to znam, ne, vaša pretpostavka, naravno. A što bih sad nagađao o tome, kad god bude? Znate, niti ću ih ja u tome požurivati, niti šta. Ja... sam stari robijaš. Prema tome, znam psihologiju ljudi koji su u zatvoru, prošao sam kroz sve to, za mene tu nema nikakvih iznenađenja, a drugo, znam psihologiju onih koji tuže, onih koji sude i onih koji čuvaju robijaš. Tamo neće biti dozvoljeno druženje, pretpostavljam sa Miloševićem i ostalima. Pa, tamo su svi zatočenici podeljeni u blokove, ja ne znam gde će me rasporediti, ali u svakom slučaju
ni to mi neće predstavljati neku smetnju. Obično su to ljudi tamo visokog obrazovanja, ljudi s kojima ima o čemu da se razgovara, a ja sam se prilagođavao i zatvorskim uslovima gde sam se družio sa kriminalcima i tu sam nalazio nešto interesantno da čujem razne zatvorske priče i tako. Televizor neće čuo imati. Sam televizor da se iznajmljuje za novac, prema tome televizor neću imati jer da bacam pare na iznajmljivanje njihovog televizora, to neću da radim. Rekli ste da 22. ako sam ja zapamtio, imate kongres stranke. Vaša stranka, Srpska radikalna stranka u Bosni je rasturena. Sklonjen je poplašen, onda je stranka se urušila. Se plašite da će se to dogoditi ovde sa vašom strankom? Ne. Mi smo imali mnogo problema sa našom strankom i u Republici Srpskoj i u Crnoj Gori i u Republici Srpskoj krajini. Problemi su svi bili slični tamo. Ali nikada naša stranka u tim srpskim zemljama nije bila tako dobro organizovana kao u Srbiji. I nikada nije bila toliko kadrovski jaka. Tako da ne verujem da će se ovde nešto slično desiti. Mislim da će Srpska radikalna stranka ostati snažna, kompaktna, jedinstvena. Na njenom čelu su izuzetno sposobni ljudi, predvođeni Tomislavom Nikolićem. Jel vi ostajete predsednik formalno stranke? Pa vidjet ćemo kako kongres odluči. Kongresu će, kao što vidim, sad su završeni je proces predlaganja po opštinskim odborima. Ja sam opet predložen od strane svih opštinskih odbora za predsednika, Tomislav Nikolić za zamjenika predsednika. Međutim, Tomislav Nikolić će preuzeti sve predsedničke prerogative u mom odsustvu. A se ne plašite da dođe, recimo, da se zaigraju, recimo, Vučić i Nikolić o tome ko će biti prvi? Ne, to je nemoguće. To je jednostavno nemoguće, ubeđen sam. Tomislav Nikolić je potpuni autoritet u stranci, a što se tiče Aleksandra Vučića, njegova lojalnost u stranci nikad nije dovođena u pitanje. Ja mislim da će on biti lojalan, veran, odan član stranke, kao i ostali iz rukovodstva. Maja Gojković, Dragan Todorović, svi ostali. Kada je stigla ova optužnica i pre toga, u stvari, bilo je ono razmatranje zbog čega se sad to radi, pa je onda jedna od teorija da se to sad radi iz prostog razloga što Haški tribunal pokušava da dokaže sve delove optužnice protiv Miloševića, a vi ste idealan slučaj na kome se može kao pokazati ona propaganda za rat, ratno huškanje, pozivanje, ne znam, na versku racionalnu mržnju, širenje verske i nacionalne mržnje i da će tu stvari, da ste vi zbog toga pre svega se naći u Hagu. Pa ja ću se naći u Hagu jer sam im politički nepodnošljiv ovde. A što se tiče te ključne optužbe za udruživanje radi zajedničkog zločinačkog poduhvata, ja ću to tako uspešno rasturiti da kamen na kamenu neće ostati. I ja sam veliki optimista u tom pogledu. Na osnovu mog držanja u Hagu, oni neće moći ništa da steknu što bi teretilo Miloševića. Ili bilo kog drugog Srbina kome se tamo sudi. Ali od mog svedočenja treba da se boje ovi srpski izdajnici, Aleksandar Vasiljević, Milan Babić, on je juče onoliko pomogao Miloševiću, čak i onaj Dejan Anastasijević, ali je došao tamo kao lažni svedok, jer ja znam tačno šta je slagao. Pa onda ovaj Jovan Dulović, za čije veze sa mafijom sam upravo saznao, znam od kojih je mafijaša primao novac. Ovaj Jovan Dulović iz Zemena, znate. Znam tačno od kojih mafijaša primao novac više navrata i tako dalje. Tako da ću mnoge od tih stvari rastinkati. A mnogi odavde iz režima također će imati glavobolju zbog mog pojavljivanja pred Haškim tribunalom. Dobro, verovatno da sud neće vam dopustiti, kao što je dopušten i predsedniku Miloševiću, da govori o svemu. Nego ga strogo kanališe, kao što čak ne dozvoljava, evo sve, doku. Oni će morati meni dozvoliti da odgovorim na optužnicu. Onoliko vremena koliko tužilac bude izlagao optužnicu, toliko ću ja imati vremena da kažem svoje. A posle ko saslušavanja svedoka, vidjet ćemo kako će to ići. Se čini da će to na neki način biti relativno lako dokazivati za vas ono što pišu optužnici. Ja sam to juče video u Večernjim novostima, oni su dali najšire izvode iz te optužnice. Ako se tamo kaže, recimo, Vojislav Šešelj je rekao to i to, tog i tog dana, u tom i tom mestu. Onda jedino što sud dokazuje, ili jedino što možda dokazuje, to je otprilike ovako. Dakle, Vojislav Šešelj je u Hrtkovcima 6. maja rekao to i to. Da. I eto, dokazali smo. Polako. Prvo, u međunarodnom pravu nemaju temeljenja da me sude za verbalni delikt. Čak naprotiv. Mnogo je međunarodnih deklaracija i drugih dokumenata koje kategorički zabranjuju suđenje za verbalni delikt. Za verbalni delikt ne može da se zatvorska kazna izrekne bilo kome. Poslednji su to dokumenti Evropske unije, Saveta Evrope i tako dalje. To je jedna stvar. Druga stvar.
Što se tiče ovoga što navode u optužnici, oni lažu, ja ću dokazati da lažu. Ja u Hrtkovcima nisam prozivao Hrvate koje treba protjerati, nego sam pročitao spisak Hrvata iz Hrtkovaca koji su otišli u Hrvatsku i služili u Ustaškom zboru nacionalne garde. Protjerivanja nije bilo, a što se tiče mojih izjava, ja ih nisam iznosio kao čovjek vlasti, nego čovjek opozicije. Ne mogu ja kao opozicionar postrekavati Miloševića na nešto. Ili Miloševićeve ljude iz vlasti. Razumete, to je besmisleno. Kao kad opozicija napadne Tonija Blaira u parlamentu, šta mu god kaže opozicionar, ne može taj opozicionar da odgovara što je postrekavao premijera. Ali vi mislite da recimo ta vaša izjava u Hrtkovcima, vi pročitate spisak ljudi iz Hrtkovaca koji su sad u zboru nacionalne garde, kako se već to zvalo, i mislite da posle toga niko nije otišao odatle? Šta to mene briga? Ja bi se obradovao ako su baš zbog toga otišli. Mm-hmm. Šta to mene briga? Trebali su da brinu ranije kad su njihovi sinovi ili muževi odlazili da služe ustaškom režimu. Ne može se biti državljanin Srbije i poslati svoga sina da ratuje protiv Srbije i srpskog naroda. To neke posljedice mora da izazove. Ali mislite da recimo nije? Nijedan Hrvat nije protjeran da mu je oteta imovina ovdje. Svi koji su otišli menjali su svoju imovinu i redovno u tim razmenama bolje prolazili, a redovno je posjedovala Rimokatolička crkva, čiji su sveštenici provjeravali da li Srbin koji je protjeran ima tu imovinu zaista u Hrvatskoj. Možete sad te sveštenike zvati kao svedoke? Sad koga ću ja zvati kao svedoke, ostavite da vidimo malo ovako. Pratite a dobro, suđenje. Da li recimo evo vaša izjava, i ona se navodi u toj optužnici, ako se ne veram, kad je Vukovar u pitanju, da ne smije nijedan ustaša da ostane živ. Mislite da to, oni to vezuju za Ovčaru? Pa niste dobro čitali ni optužnicu. Mm-hmm. Oni su rekli da sam negde izjavio da ne smije nijedan ustaša živ izaći iz Vukovara. Da. Pa šta? Jer tamo stajalo ne smije nijedan Hrvat, ili Hrvatica, ili hrvatsko dete. Ne. Mm-hmm. Ustaša. Ne smije nijedan ustaša. Mislim da će Haški tribunal praviti razliku između ustaša i Hrvata. Šta mene briga šta će vam praviti razliku? Oni će morati da nađu tačno kako izjava glasila. Morat će da imaju zapisanu ili snimljenu ili tako dalje. Koliko mene sećanje služi, ja sam se u dva navrata obraćao preko srpskog radija tamo i pozivao ustaše na predaj. Ne bolje da se predaju, neće nijedan živ izaći ako se ne predaju. Koliko se ja sećam, to će se setiti tamo Srbi. 10.000 Srba je to čulo kad sam se obraćao preko radija. To je jedino mesto gde sam se ja nekome obraćao u vreme rata u Vukovaru i okolini Vukovara. Znači ja sam obilazio frontove, nisam držao govore tada. U toku rata ja nisam držao govore. Sam govore držao na mitinzima, van ratnih zona. I mislim da su ta obraćana radijom, ako je to zaista to, onda će morati da imaju snimak tog obraćanja. A i snimka će se vidjeti šta sam tačno rekao. To su gluposti. Znate, ja nikada nisam pozivao ni na čije ubijanje. Osim ubijanje neprijatelja u borbi. Šta je borba? Nikada nisam pozivao na ubijanje ratnih zarobljenika ili civila ili tako dalje. Niti sam učestvovao bilo kakvoj pljački. Bilo kad u životu, a kamoli u ratu. I mislite da sve te vaše reči koje ste izgovarali nisu recimo kod nekoga proizveli? A šta to mene briga šta je to kod nekoga proizvelo? Ne, mislim da će se tako suteretiti. Meni je bitno da će oni meni sad pomoći da svoje arhive obogati. I snimcima, i video snimcima, i isečcima iz novina i tako dalje. Ono što ja nisam uspio da prikupim, oni su mi prikupili, očigledno. Pa će mi i podsjetiti na mnoge detalje, verovatno iz moje biografije, koje sam odavno zaboravio. Ili za koje nisam ni znao. I onda nove knjige štampate. Nosno toga. Što bih to izbjegavao. Da. A zašto vi toliko verujete da ćete moći da pobijedite taj sud ako je pretpostavka, u seriji ajde mišljenje opšte manje više, da je taj sud nepravedan, da je on antisrpski, da je on, ne znam, mimo pravde, prava i svega ostalog? Ja ću ih pobediti u sučeljavanju argumenata. A kakva će biti njihova presuda? Ja o tome neću da razmišljam uopšte. Znate, posle 100 godina bit će sasvim svejedno kako je ko od nas umro. Da li je neko negde poginuo, umro u krevetu ili u tamnici ili tako dalje. Važno je ono delo koje ostane iza nas. Ja od toga polazim. Ja toliko verujem u svoj narod, njegovu istoriju, u ideologiju srpskog nacionalizma, da sam spreman svoj život da žrtvujem. Pa skoro 200 dobrovoljaca Srpske radikalne stranke u ovom je ratu poginulo na svim frontovima. Koliko bi bilo dobrovoljaca koje ste bilo poslali? Bilo je oko 10.000, koliko mi računamo. Mm-hmm. Što bi moj život bio dragoceniji od bilo kog dobrovoljca koji je položio život za otadžbinu? Zašto ja o tome da razmišljam?
Jer još to je borba za spas otadžbine. Caj. Gde je sad mesto gde se najupečatljivije može braniti srpski nacionalni interes? Upravo Hag. Idem u Hag da branim srpske nacionalne interese, bez obzira na lične posledice koje to može imati za mene. I ubeđen sam da će se i moji partijski saborci ponositi mojim držanjem u Hagu, moji sinovi, moji unuci i tako dalje. Valjda je to najvažnije. Zato ja neću kukumavčiti kao neki drugi. Ne pošio sta činjenica što recimo suštinski ovu optužnicu koja je podignuta je u stvari potvrdio sudije. I to je vrlo značajno. Šta me briga ko je potvrdio? Šta je to značajno? Pa imao sam ja takvih sudija i ovde u svojoj praksi. Kojih je sad samota što su me ranije osuđivali ili mi zabranjivali knjigu i tako dalje. Šta to sad znači? Mislite da je taj sudija koji je potvrdio optužnicu bolji od ovih ovde koji su mi do sad sudili za izmišljene krivice? Znači, vi sad uzeli idete u Hag da bi se upisali u istoriju. Ja sam se već odavno upisao u istoriju. Dobro, a ovo još ali, da overite. Da overim svoju istorijsku ulogu, da je pojačam malo, da je naglasim. Ali mislim da će tu jedan od velikih problema jednostavno biti to što to suđenje neće imati ovu medijsku pažnju koju vi ovde izazivate. Jednostavno. Ja s tim i računam. To suđenje meni sigurno neće imati takav publicitet kako je imalo suđenje Miloševiću. Mnogo, mnogo manje. Ali sve ostaje zapisano. Čak i snimljeno. Sve snimaju i po jednu kasetu daju osumnjičenim i optuženim. I ovi ovde u Beogradu koji saslušavaju. Svakom koga saslušaju odmah daju videokasetu. Čim se završi saslušanje. To me trag o svemu što se desi je neizbrisiv. Meni je to najvažnije. Znate, to što sam ja spreman da se žrtvujem je jedna dimenzija. A druga je dimenzija što to žrtvovanje sigurno neće biti uzaludno. Problem je kad se negde čovjek za nešto žrtvuje, pa ta žrtva se ispostavi nije imala nikakvog smisla, nije ničemu doprinjela. Pa je uzaludna. U ovom slučaju sigurno neće biti uzaludna. Ona već ima i tekako velike posledice. Pa da se našao jedan Srbin da se isprsi pred tim Haškim tribunalom, da pokaže da se ne boji, da pokaže da s pesmom malte ne ide, da se sučeli s njim i tako dalje. Mislite vi da ćete sve ljude u Srbiji ubediti da ste radili sve najbolje za dobro Srbije, srpskog naroda i svega toga? Što da ih ubeđujem, to zna cela Srbija. Samo srpski izdajnici imaju drugačiji stav po tom pitanju. I oni koji za mene glasaju, i oni koji ne glasaju, i oni koji su mi politički saveznici i oni koji su mi politički protivnici poštuju moj nacionalizam i moj patriotizam. Samo srpski izdajnici, plaćenici, koji za novac služe Amerikancima i drugim srpskim neprijateljima, javno izražavaju drugačiji stav o tom pitanju. A što bi mene brinulo izdajničko mišljenje? A takvih izdajnika mi smo imali i pod turskom okupacijom i pod nemačkom okupacijom i tako dalje. Ovo je danas Sonja Biserko, Nataša Kambić, onda ova Olivera, ova, kako zove vas, Kovačević, Biljana Kovačević, Vučo, pa takvih je bio pun Beograd u vreme nemačke okupacije. Prostituisale su se onda sa nemačkim oficirima, sad služe američkim oficirima, odnosno američkim diplomatama i onima ko da više para i tako dalje. Pazite, ta prostitucija je tajna, ali ona uvek zahvati jedan deo društva. Ona je najbolesniji deo društva. Najbolesniji deo društva. Dobro, imate ljudi koji jednostavno su, misle da to politik... ljudi koji služe neprijateljima svog naroda. Ali imate ljudi koji, ajde kažemo, ne služe neprijateljima svog naroda, to je malo teška optužba, ali imate ljudi koji jednostavno misle da vaša politika, politika Slobodana Miloševića, nije donela dobro ovom narodu, da su izgubljeni toliki životi, tolike teritorije, slično tome. Dakle, znate, jednostavno, eto, vaša politika nije bila uspešna. Prvo, ciljevi su neprikosnoveno srpski, celog naroda. I Srbi već vekovima vode borbu da stvore jedinstvenu državu koja će obuhvatati sve srpske zemlje. To su već uspeli posle Prvog svjetskog rata, pa svojom neozbiljnošću, nepromišljenošću kralj Aleksandar Karađorđević je uveo u Jugoslaviju i bacio pod noge sve tekovine oslobodilačkih borbi. Ali ta srpska iskonska nacionalna težnja nije na taj način izgubljena. Dakle, ciljevi su nesporni. Zajednički. E sad je pitanje odgovornosti oni koji su pokušali da ostvare ciljeva, nisu uspeli. Moja odgovornost ne može biti velika jer nisam imao vlast sve ovo vreme. I onda kad sam malo bio na vlasti. I onda kad sam malo bio na vlasti, nisam imao potpunu vlast. Bio sam manjinski partner. Ali sada Miloševiću ne sude u Hagu zato što je pokušavao
zato što nije uspeo da odbrani srpske nacionalne interese, nego što je uopšte pokušavao da ih brani. Zbog toga je sad Milošević i heroj, i mučenik, i strada za srpski narod. Ne sudi se Miloševiću, nego celoj Srbiji. I svim Srbima. To je suština. Istorija će s jedne strane ocenjivati kakav je bio doprinos svakog od nas i kolika uloga. Moja uloga nije bila toliko značajna, ali je bila prilično značajna i ja sam na nju ponosan. Procenjivat će da li sam mogao da uradim još nešto, pa da odbrana srpskih nacionalnih interesa bude uspešnija, iz nekog razloga sam propustio. Ali ja sam spreman za takav sud. Ali što se tiče posledica, posledice su ovako loše sada zato što je preterano velika sila na nas udarila. A što nismo bili spremni na to. Jer su se Hrvati i Slovenci spremali decenijama za raspad Jugoslavije, a Srbi su se uljuljkivali jugoslovenskim iluzijama. A da nije to greška politička da naprave lošu procenu? Evo, oni niste videli da su se Hrvati, Slovenci... Ja sam video. Ja. Zato sam 8 godina zatvora dobio što sam video. Ja sam video, ali većina nije. Ali ste onda podržali Milošević u tom nekom trenutku? Ja sam podržao Miloševića kad je počeo da brani srpske nacionalne interese. Šta sam mogao da uradim? Nije tu bilo alternativa. Ili podržati Miloševića koji pokušava da odbrani srpske nacionalne interese, ili se priključiti srpskim izdajnicima koji su već stavili u službu Amerikanaca. Ili kažete Miloševiću, ajde budemo realni, ovo možemo da uradimo, ovo ne možemo da uradimo. Znate kad sam se ja sukobio sa Miloševićem? Samo u fazama kad je on bio blizak sa Amerikancima. Moj sukob s Miloševićem se desio oko Vensovenog plana u maju 1993. To bio maj. Tako negdje, proleće bio. I sve dok je Milošević dobrim odnosima bio sa Amerikancima, ne. Ja sam bio po njegovim zatvorima. Kad su Amerikanci opet krenuli na Milošević, smatrajući da im više nije potreba, ja sam se onda udružio s Miloševićem. I na to sam ponosan. Rekli ste malo pre da niste bili u vlasti, ali ako vi organizujete, pozovete 10.000 ljudi, dobrovoljaca, i predate ih nečemu što je vlast, što je vojska, što je policija, što je vlast, i onda učestvujete u tome. Nisam ja nikoga predao. Mm-hmm. Ja sam pomogao da se prikupe jedinice vojske, da se popune i tako dalje. To vam si stavljen na teret u ovoj optužnici, da. Koje je to krivično delo? Mm-hmm. Koje je to krivično delo? Ne znam, to će Hag videti koje. Ja ne znam stvarno koje je. Pa to je toliko smešno da je to za mene prava poslastica da to sve tamo raskinka. Prava poslastica. A da vi ne mislite ako vas već tamo pozovu da moraju da vas osude? Pa šta? I ovde svaki put kad su me hapsili, sudije su morali da me osude. Od 84. pa na ovom, pa šta? E sam na kraju pobeđivao, jesam. I svi sad znaju da sam uvek bio protivzakonito, protivustavno osuđen. Je li tako? Nepravedno osuđen na kraju kraja. Jer to sad svi znaju za sva moja ranija suđenja. Da je sve bilo režirano, da je sve bilo namešteno, pa tako će biti za ovo. Dajte pogledamo malo ono što postoji u toj optužnici. Postoji jedna od optužbi jeste da su vaši dobrovoljci ili šešljevci, četnici, kako ih oni tamo zovu, streljali ove ljude u Ovčari. To jednostavno nije istina. To apsolutno nije istina. Dobrovoljci Srpske radikalne stranke su bili u odredu leva Supoderica. Njihov komandant je bio Milan Lančužanin Kameni, on je meštanin Vukovara. I negde u toku rata se i učlanio u Srpsku radikalnu stranku. On je kapetan prve klase rezervni i bio je pod komandom gardijske mehanizovane brigade. I čak je... Kojom je komandovao Mile Mrkšić, tako beš. Ja kad sam obilazio tu jedinicu 2-3 puta, spavao sam prvim linijama fronta u nekim kućama. Pukovnik Mile Mrkšić mi je priredio i večeru tamo, čak mi poklonio neki šlem. Jer sam se ja tamo pojavio s nekim malim šlemom. Nije šlem bio mali, koliko mi je glava bila prevelika. Pa mi onda on poklonio od nekog svog pukovnika tamo koji imao glavu poput moje, poklonio mi drugi šlem. Evo, to je nešto što sam zapamtio. Ta jedinica je bila veoma disciplinovana. Upoznao sam tada i pukovnika Šljivančanina, upoznao sam majora Radića, on je tad bio kapetan prve klase, elitni oficir. Apsolutno sam siguran da ni Mrkšić, ni Šljivančanin, ni Radić nisu učestvovali ni u kakvim zločinima. Apsolutno sam siguran da Milan Lančužanin Kameni nije učestvovao ni u kakvim zločinima. Kaže ovaj lažljivi general Vasiljević da su i neki od tih bili. Nije on rekao cela jedinica leva Supoderica. Nego neki. Nije istina. Što ne kaže imena. Pa da odmah vidimo jesu li iste jedinice ili nisu. Što znači neki. Jedinica nije. Da, on navodi da je... Vasiljević je bio u Vukovaru i tačno zna ko je u tome učestvovao. I Vasiljević je očigledno to i organizovao.
Vasiljević je pokrao pare iz Vukovarske banke. On je nekoliko džakova novca... Vasiljević kaže, Mrkšić se zgrozio kad je sve to vidio, kaže, ne bi dali te ljude... Zgrozili su se svi. Svi su se zgrozili. Kad se to desilo. Znate, nije bilo teško probuditi kod nekih meštana osvetnički naboj odom toga. Jer svi ti koji su ubijeni učestvovali su u ratnim zbivanjima. Nisu smeli biti ubijeni bez suda. Ali ta smrtna kazna postojala. Dakle, trebalo im je suditi, pa za zločine osuditi primereno kako zakon predviđa. Zakon SFRJ je tad bio na snazi. E, oni su kao spontano pobijeni. Međutim, neko ko je postekao na to, igrao je veoma mutnu ulogu. A to je tadašnja bila kontraobaveštana služba vojske Jugoslavije, takozvani KOS. I oni su veštački pravili zločine koji će se pripisivati Hrvatima i zločine koji će se pripisivati Srbima. Aleksandar Vasiljević je organizovao miniranje jevrejskog groblja. Sačekajte malo. Miniranje jevrejskog groblja na Mirogoju u Zagrebu. Da se to pripiše Tuđmanovom režimu. Na isti način je sa srpske strane nekoliko zločina montirao da se to pripiše Srbima. Jer je tada Generalska partija Savez komunista pokret za Jugoslaviju komandovala armijom. Predsjedništvo Jugoslavije nije imalo nikakve ingerencije nad armijom. Jer se sećate kad je Kadijević sve članove predsjedništva zatvorio dole u generalštab i čitao im lekcije. Se sećate, bilo je na televiziji deo toga. Yes. Sve do januara 1992. bilo je nemoguće smeniti Veljka Kadijevića sa mesta ministra odbrane. Ali ako vi optužujete Veljka Kadijevića i Savez komunista pokret za Jugoslaviju, tu ćete optužiti malo i gospođu Miru Marković. Ona je bila šef svega toga. Ne, ona nije bila šef toga. Ta generalska partija imala nekoliko civila u svom rukovodstvu. Međutim, ti civili nisu imali nikakve moći, nikakvog uticaja. Svi generali su imali komandu nad jedinicama. Nakon što je smenjen Kadijević, dolazi do određenih potresa u toj partiji. Na čelu partije 92. još bio Stevan Mirković, koliko me sećanje služi. Zvali su ga Kolbačov, ako se sećate. Kad su se civili pobunili protiv njegove tiranije tamo, to zvali su ga Kolbačov, sa K. Korbač, da. Da. Pa tek 93. koliko se sećam, ti generali su uklonjeni na čelo partije, došao Dragomir Drašković. Tek tada je ta partija postala civilna partija. Posle je Mira Marković uvela u jug. Do 92. godine ta partija do maja meseca je pokušavala puč protiv Miloševića. Tek kad je Život Tapanić došao za načelnika generalštaba, Milošević je počeo nešto sigurnije da se osjeća s aspekta opasnosti koja mu preti od vojske. Ja tu imam čitav niz dokaza. Hoćemo mi sad u Hagu, u stvari imamo razmenu optužbe i vojska će optuživati policiju da je policija kriva za zločine, a vi ćete optuživati recimo vojsku. To neko montira. I to neko sad svesno iz Beograda montira. I čujem da je sad jedna grupa oficira zadužena da falsifikuje dokumente kako bi se sve prebacilo na policiju. U ratu se čine zločini. U svim ratovima se čine. I u ovom ratu je bilo zločina. Nije ih bilo najviše sa srpske strane, ali ih je bilo i sa srpske strane. Svaki zločin se mora identifikovati do kraja. Ko je počinio i eventualno počinje naređenje. I to je moguće izvesti. I vojska imala podatke o tim zločinima, a za mnoge imala i služba državne bezbednosti. Problem je što ti zločini nisu blagovremeno procesuirani. Zašto? Neko je hteo da igra političku igru s njim. Što se mene tiče, da je bio jedan dokaz o zločinima koje su počinili dobrovoljci Srpske radikalne stranke 93., 94., 95., 96. godine, a Milošević bi jedva dočekao da me strpa u zatvor zbog toga. Tada su sve prečešljali. I policija, i vojna služba bezbednosti, i nigde ništa nisu našli. Znate da je bilo preventivno hapšenje naših dobrovoljaca, svi su posle pušteni. A zar nisu oni osuđeni neki, još se žute ose kako su... Žute ose nisu naše. Pa, dobrovoljci Srpske radikalne stranke su učestvovali, iz Bijeljine učestvovali u hapšenju žutih osa. Taj Žuča je bio naš dobrovoljac u istočnoj Slavoniji, ali je oteran zbog krađe. Nemojte da pokazujete, nije to isto. On je oteran iz Slavonije, posle je otišao i u oblasti zvojnika, tamo sam delovao sa nekih 10-15 ljudi, takozvanim žutim osama, oni su maltretirali i muslimane i Srbe, pljačkali jedne i druge. I to je besmisleno. Što se tiče zvojnika, zvojničku operaciju izvela Vojska Republike Srpske. Mi srpski radikali smo poslali dobrovoljce, učestvovali su Arkanovi dobrovoljci. Dobrovoljci Srpske radikalne stranke nisu učestvovali ni u kakvim zločinima. Je li bilo ubijenih muslimana? Jeste. Tačno. Taj ubio. Ovo je bilo. Vi tvrdite da niko 10.000
dobrovoljac je Srpske radikalne stranke ni jedan zločin nije počinio. Ne mogu ja da se zakunem. Ja još nisam saznao ni za jedan. I ni jedan dobrovoljac Srpske radikalne stranke još nigde nije optužen ili osuđen za ratni zločin. Ja sam na to ponosan. Niti su učestvovali u nekim organizovanim pljačkama. Ne mogu da se zakunem da neko nije nešto zdipi i uđep stavio ili unedra. Ali organizovane pljačke nije bilo. A Voćin, tu se izgleda... U Voćinu uopšte nisu bili dobrovoljci Srpske radikalne stranke. Naši dobrovoljci su bili u mestu 10 km udaljeno od Voćina. U Voćinu su bili pripadnici Belih Orlova i nešto Srpske garde. Ali već u to vreme Bele Orlove Mirku Joviću je oteo Kos i Vuku Draškoviću Kos oteo Srpsku gardu. Se sećate, Srpski pokret obnove formirao Srpsku gardu. Jesu, sa Giškom. Sa Giškom. I paradirali su po Beogradu, pravili veliku političku pompu, u Skupštini govore da se ta garda proglasi srpskom vojskom i tako dalje. I prvi put su otišli na front kod Gospića. Tada je organizovano Giškino ubistvo, izveo ga kao Lajnović drugi u osmatranje. Dva idiota bez ikakvog vojnog obrazovanja izlaze negde ispred prve linije da osmatraju. Dovezao ih oklopni transporter valjda i napustio ih odmah. I oni došli da osmatraju. Šta da osmatraju? I mislite da se na frontu nešto vidi? Mislite da sad neko se tamo namješta da ga gađate ili tako nešto? Ne bih rekao. Pa da. E sad, i oni beru šljive. I dok su brali šljive, Gišku pogodi metak. I tada je Lajnović drugi oteo Srpskom pokretu obnove Srpsku gardu. Lajnović drugi, ja sam javno to govorio više puta, radio za Kos. Ovde se pominješ neka mesta, ima neki Hum, čini mi se, neki Krstina K, neko selo. To, nisam ni čuo za ta mesta. Ja sam obilazio zapadnu Slavoniju u novembru 1991. Obišao sam mnoge linije frontova, dve, tri noći sam spavao uz Večevu. Ja sam bio u Voćinu, ali vrlo kratko vreme. A što se tiče naših dobrovoljaca, kad je došlo do evakuacije zapadne Slavonije, oni nisu bili u Voćinu, nego u Mašičkoj Šagovini. U jednom danu je poginulo 11 dobrovoljaca Srpske radikalne stranke. Mnogi su ranjeni i zarobljeni. Pa je vojska vršila razmenu posle 6 meseci i su razmenjeni. Još jednu stvar da vam kažem. Kad god je poginuo neki dobrovoljac Srpske radikalne stranke, uvek je njegova sahrana bila po punom vojnom ceremonijalu. Ja sam išao na više tih sahrana. To ne može bez odobranja vojske. I odobranje poginuo kao pripadnik vojske. Prvo svakome je ratni staž dobrovoljcu upisan u vojnu knjižicu. Pa su vaši dobrovoljci bili u vojsci ili u policiji? Gde? Bili su u vojsci. Retki su izuzeci koji su bili u policiji Republike Srpske ili Srpske krajine po potrebi. Vidite, pogine dobrovoljac. Naprimjer, u Beogradu sahrana. Dolazi vojna muzika Beogradskog garnizona. Dolazi počasni odred da vrši počasnu paljbu. Jugoslovenska zastava se stavlja preko kovčega, mi smo se malo ljutili, hteli smo srpsko, oni su tražili da bude striktan ceremonijal. I ja sam kao političar držao govore na nekim od tih sahrana. Dakle, uvek su imali status vojnika JNA. Dok je JNA bila u ratu. To je dakle do maja 1992. kad više JNA nije postojala. Kad se je rasformirala JNA i kad je formirana vojska Jugoslavije. Posle su dobrovoljci išli u sastav Vojske Republike Srpske i Vojske Republike Srpske krajine. Do maja 1992. sve je bilo JNA. Osim one prve grupe dobrovoljaca, vidite, to se i ne pominje u optužnici, koja se borila u Borovu selu 2. maja 1991. Pominje se i Borovo selo, da je radikalna stranka u novostima, koliko sam ja video. A nisu novosti optužnica, ima na internetu optužnica, pogledajte malo. Znam. Znate li engleski? Da. To toliko mogu da čitam ovaj na engleskom, ali imate tamo... Se, kaže se tamo... Oni 20 nekih policajata se pominje hrvatski u Borovo selo da su ubijeni. Oni kažu od avgusta, nisu ubijeni nego su poginuli u borbi. Nije 20-ak, poginulo je više, 35. Ali nisu svi bili policajci. Prvo, bili su civili koji su dobili odmah policijske legitimacije. I raznoraznim uniformama su upali u Borovo selo i odmah pucali. Tamo je bilo 16-17 dobrovoljaca Srpske radikalne stranke, kao ispomoć teritorijalnoj odbrani koje sam ja tamo poslao na pozivu Kašna Šoškočana. I bio je jedan pripadnik Dušana Silnog, Srpskoj narodne obnove Mirka Jovića. Mirko Jović je tad držao političke tirade da ima 700 svojih boraca tamo i tako dalje. Bio je jedan jedini. Zvao se Vojislav Milić. I odmah je ubijen čim su upali ustaški policajci. Istrčali su iz autobusa, nasumice otpojili, vatru njega zatekli bez oružja i ubili. Naši dobrovoljci su se snašli, uzvratili vatru i pobedili. I tu je više od 35
boraca poginulo na hrvatskoj strani, ali Hrvati nisu sve poginule prijavljivali, jer je bilo i Kurda i drugih strani plaćenika. Naši borci su kod ubijenih Kurda nalazili stare nemačke Reichsmarke iz vremena Hitlera i pre Hitlera, zatim stare Paveliće novčanice, kune. Pošto su ti ljudi bili neuki, nisu da. Znali ništa, ovi su im davali gomile nevažećih novčanica. Bosanski šamac se pominje isto u ovim optužnicama. Pa, tamo me pominjao Iglberger za šamac ili za Brčko i tako dalje 1992. godine. Ja sam ga demantovao preko američke televizije kanal 60. Mm-hmm. Ja uopšte od izbijanja rata pa do 92. uopšte nisam bio u toj oblasti. To je isto jedna izmišljotina. A su bili vaši dobrovoljci? Naših dobrovoljaca je bilo, ali vidjet ćemo gde. Ali ovo što oni pominju uopšte nije identifikovano ni šta ni kako. Mm-hmm. Ajde da spitu sve. Kažu lider neki iz Srpske radikalne stranke je negde ubio jednog muslimana. Koji lider? Što ne kažu ime? Da, nema ime i prezimena. Da, to sam vidio u optužnici, ne postoji ime i prezimena. A lider? A to ne misli na vas? Ne misli. Pa ne misli na mene, jer bi onda rekli da sam ja. Nego neki lider za koga još, za koga znaju da je lider, ali mu ne znaju ime. Mm-hmm. Zanimljivo. Ajde da se vratimo malo tom vašem boravku tamo u tom Scheveningenu. Kako ćete vi to organizati u svoje vreme? Pa čekajte prvo da vidim kako to tamo izgleda. Mm-hmm. Organizovat ću lepo vreme, ja sam čovjek koji inače navikao na uredan život, ja ležem rano, ustajem rano. Ja ovdje u Beogradu ustajem u 6 sati, nekada i ranije. Mm-hmm. Ležem rano, oko 10-11, ja već ležem. Ako negde nisam na putu da imam neku emisiju ili drugu partijsku obavezu, radim celi dan. Ja i ovde izvanredno dobro organizujem vreme, tamo ću još uspešnije. Tamo će mi dijapazon obaveza biti sužen. Pa ću se koncentrisati na ono... Šta ćete da čitate, to ste već rekli na početku, šta ćete da pišete? Pa prvo vreme ću pisati sve ovo što se tiče optužnice. Posle ako bude vremena... Pisat ću i nešto drugo. Ja imam ovaj udžbenik politički sistem čiji sam prvi deo objavio pre 2-3 godine. To bih nastavio da do kraja napišem prema ovom osnovnom konceptu. I započeo sam također pre nekoliko godina knjigu Srpski narod i novi svetski poredak. Mm-hmm. Već je neki 300 strana objavljeno i tu knjigu mislim da ću do kraja da završim. Posle čovjeku se, znate, pojavljuju ideje. Za nekoga koji je navikao da radi, nikad ne postavljamo. Rekli ste, nećete gledati televiziju, hoćete koristiti kompjuter i kako ćete praviti te knjige? Pa ne znam da li je to moguće, to još nisam uspio da saznam. Uh-huh. Ja imam laptop. Uh-huh. To je dobro za komunikaciju. Ne može se vršiti komunikacija, internet je svakako isključen. Da li je moguće uh-huh. držati laptop u čeli neuključen u internet, to je već sad drugo pitanje, to ćemo vidjeti. I... Ja sam... U vojsci izučio slepo kucanje na teleprinteru. Ja se služim sa svih 10 prstiju, naslepo kucam. A sa hranom šta će biti? Čujem da se general Ojdenić žali da je hrana loša. Pa ništa mi smešnije nije bilo. Znate, ja sam navikao na najloštije zatvorske uslove i za mene loše hrane nema. Nećete tražiti da vam iz kluba književnika šalju krempite? Pa za sam nekad tražio. Ne, pričalo se da jako volite krempite da jedete. Voleo sam da jedem u klubu književnika, ali nisam nikad tražio da mi donesu negde iz kluba književnika. Pa dobro, sad možda da potražite. Nisam bio u klubu književnika, pa ja mislim 10 godina nakon gledajte. Mm-hmm. Jer nigde ne izlazim. Promenio sam način života. Dobro. Gospodine Šešlji, hvala što ste govorili, mislim, nije srpski čutati. Hvala vama što ste me pozvali, pa dođite na miting Srpske radikalne stranke 23. februara. U 18 časova, to je nedelja. Okay. Ja sam Dragan Bujošić, vi ste na dobro mesto, ostanite uz BK.